u novoj epizodi. Nego su mi javili iz računovodstva da je vaš dug toliko velik da ga ni naš lovče ne može zakriliti. Jeste vi Jelena Radman? Jesam. Pođite sa nama. A gde ćemo? Mislim da bi bilo najpametnije kada bi ti organizovala jednu preskonferenciju. Ja ću da te stilizujem, nemoj da brineš oko toga, molim te. Višnja, daj mi, molim te, nešto žestoko. Ida. Štiklicu, na štiklicu. Lekl, evo, dobro. Pa fin. Ja. Igra sudbine. Večeras u 21 na Prvoj.